Ćao svima. Oj Bože, početak je najgori, početak je najgori. Ćao svima, ja sam Džana. Ćao svima, ja sam Džana. Zaobiđem ovaj, ovo stvarno ne znam kako, još nisam to isplanirala, nisam se uvježbala, niti sam išta, znači, se pripremila. Ja sam jučer snimila jedan video koji je, nije loš, ali hoću da bolje snimim za početak, da bude bolji i ljepši. Jer jučer mi je došla ideja samo, hajde, mogla sam snimat za YouTube i nazovem drugaricu. I rekao, ju, znaš što sam te nazvala? Kaže ona, što? Rekao, hoću da snimam za YouTube. I normalno, obe se odvalimo smijat. I haj, kaže ona, probaj, pa ono, pošalj, pa ćemo vidjeti šta je. I ja sam ju poslala, hajde, zadovoljna je. Ali eto, hoću da bolje malo krenim kad već krećem. Oj, majko moja, što mi je ovo trebalo? Vodit ću vas svugdje. Ovo je sam sad neki uvod, pa... Ja ne znam da li mi je dobra ovako ovdje svjetlost ili sve. Ja ne znam ni kako ću uređivati videe, ne znam znači ništa. Imam neki program na telefonu, valjda ću moći preko njega nešto, ali hajde. Nisam nešto baš se pripremala za ovo. Danas imam nekog posla, odnosno sad našminkala sam se, popila kafu i kad završim posao trebam nešto do kiseljaka. Ja ne mogu da vjerujem da ja ovo radim, stvarno. Možda prođe dobro, možda ne prođe, ne znam. Vjerujem u sebe, to mi je nekako najbitnije. Jer, obično, kad nešto zacrtam, znači, preko svega ću ja gazit, znači ja samo da ispunim ono što želim. Što se tiče mene, ja sam YouTube otvorila zato što mi uvijek to bilo interesantno. Uvijek sam gledala kako drugi snimaju, šta snimaju, uvijek sam gledala ove naše ovdje iz regiona, strane, youtubere. Sve mi je to baš ono slatko. Eto, sad bi mi trebala neka doć ova jedna djevojka. Pa se čujem poslije. Šta sam još htjela da vam kažem? Stigla sam kući, sad ću da odmaram. Htjela sam još nešto da kažem odmah u početku. Znači, kome idem na živce, koga nerviram, kome ne voli sa nekim razlogom ili bez razloga, nemojte me gledat. Znači, neke glupe komentare pisat, stvarno neću da čitam, neće me doticati. Tako da... Ajde da se potrudimo da toga ne bude odmah u početku, normalno bit će svega i svačega, ali eto moje da kažem, jer ja lično ne gledam nikoga, ni pratim na Instagramu, ni bilo gdje, ko mi ide na živce. Joj Bože dragi, ja još uvijek nisam svjesna da ja snimam. Ajde, nadam se da će ovaj prvi video dobro proći. Ono, sad sam kameru zalijepla na prozor. Jer mi nekako odavde najljepša svjetlost, tamo sam pokušala, ne izgleda baš lijepo. Podržite me, molim vas. Imam dosta ideja što se tiče YouTube-a, kako mi sve više podrške dolazi, što više poruka i svega. Stvarno, sve imam nešto veće i veće i da radim i da... snimam i nadam se da ćete biti zadovoljni iskreno ovim sad, a kamoli poslije, dok se još malo uhodam, dok krene to sve tako lijepo. Idem sad ovo da editujem, možda objavim danas večeras, odnosno ili sutra predvečer, ali mislim da će to ipak biti večeras. Skupila sam, ja mislim, do sad već 90 pretplatnika. Ja, 90.000 pretplatnika. Kao, uglavnom, meni to znači, stvarno, čak ni ovo nisam očekivala, iskreno da vam budem, jer kažem vam, ta ideja mi je sam došla u sekundi.
Vidimo se idući put, a vi like, share, subscribe na moj YouTube kanal.